Povodom titule Kupa Srbije, koja je zasluženo otišla u ruke odbojkašica Jedinstva, organizovan je svečani prijem kod predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. On je čestitao devojkama na još jednom u nizu trofeja u ime lokalne samouprave, klubu uručio čekove od po milion dinara i također najavio izgradnje dve sportske hale u Starim Banovcima i Staroj Pazovi. Do kraja godine će biti završena hala u Banovcima, bar u Banovcima. Biće hala koja će zadovoljati sve uslove, da više nećete morati igrati u Rumi, bar ćemo igrati na našoj opštini. A u planu za sledeću godinu, u ove godine ćemo projektovati izgradnje hale u Staroj Pazovi. Na delu gde je sada stadion Jedinstva, odnosno gde je teren Jedinstva, gde je igralište Jedinstva, gde je teren Jedinstva. Treba selimo stadion Jedinstva, čekamo tamo da se završi legalizacija onog stadion Feniksa, tamo taj stadion smo već dali kaparu, kupujemo, tako da Jedinstvo se seli tamo. Ovaj stadion ovde će biti u onom prvom delu, daljem delu pijaca, a ovom drugom delu ovde prema Branka Radića će biti hala. Kapiten Jedinstva Milica Medved je Radinoviću poklonila uramljenu grupnu sliku sa finala Kupa Srbije, a predsednik kluba Bogdan Mamuzić se zahvalio opštini na podršci bez koje ne bi bili tu gde jesu. Ostaje nam borba za prvaka države, vidjet ćemo. Svi znamo da smo imali tu jednu povredu koja nam baš nije prijala, ali borimo se, nameštamo se, mislim da ćemo napraviti jedan tim koji će imati mogućnosti da se ravnopravno sa ostalim koji uđu u play-off bori za sam vrh ove godine. Raduju vesti da ćemo u narednih nekoliko godina dobiti halu i to je nešto što nama daje za postrek da nastavimo dalje da radimo. Mi smo jedini klub u državi Srbiji koji faktički ima svoje dve selekcije. Sa ta dva kluba, razvojni klub u Mladincem iz Novih Banovaca i sa Jedinstvom iz Stare Pazove i sa uslovima gde ćemo moći da razvijemo ovu decu i da od njih pravimo odbojkaše, da im posle poželimo sreću u inostranim klubovima. To bi bilo, kako bih rekao, tačka na i i omogućavanje našim budućim odbojkašicama i deci koji sada su u klubu za jedan razvoj koji bi možda čak bio brži od ovoga. U ovoj sezoni se, pored titule Superkupa i Kupa Srbije, odbojkašice nadaju i troduploj kruni. Zahvalne su na podršci i ljubavi koju dobijaju sa svih strana. Mi kao klub dajemo sve od sebe da postignemo ove rezultate i svaka pomoć nam je naravno potrebna. Što se tiče hala, takođe prezahvalne za to što mislim da ovaj klub zaslužuje da ima i više prostora i za neke mlade odbojkaše, odbojkašice i za ove već postojeće koje igraju Superligu. Mislim da je to jedan veliki korak i da će naravno pomoći klubu za sve uspjehe koje, da kažem, planira. Što se tiče opštine, stvarno u ime cele ekipe želim da se zahvalim. Oni nam tokom cele godine pružaju neverovatnu podršku i da nije opštine, sigurno ne bismo igrali ni u najvišem rangu evropskog takmičenja, a ne bi bilo ni ovih rezultata. Ovo zasigurno nije poslednji prijem. Timu Jedinstva je u cilju još mnogo uspeha, a ono što svi iščekuju na proleće jeste da staropazovački klub opet podigne najsjajniji trofej.